20 minuta ostalo do 9 sati, da li jurite do posla ili još uvek lagano pijete kafu kod kuće, ne znam. Možda čak i lagano pijete kafu na poslu ako ste u državnoj firmi. Mislim, zato što vi radite ranije. Mislim, nije ni bitno, bitna je ta kafa. Ta kafa bez koje definitivno ne može da počne dan, bez obzira na to koliko je stepeni i bez obzira na to koje je godišnje doba i zapravo bez obzira na to kojim poslom se bavite i da li uopšte imate posla. Kafa nam je svima u krvi, a ja sam rešio ovoga jutra da vidim zašto obična, ona prava kafa bez koje ne možemo, ima više svojih naziva i više svojih imena. Dobio sam pomoć. Domaća, jer se najbolja pravi upravo kod kuće. crna, Jer je idealna za razbuđivanje kada padne mrak na oči. turska, Jer je idealan napitak uz gledanje turskih serija. srpska, Jer je mi najviše pijemo u celoj Evropi. naša, Jer se najbolje pije upravo u dvoje ili troje. prava, Jer su nas tako učile bake dok su kuvale iz uspomene iz Mataruške banje džezve. obična, Jer je postao običaj da je pijemo ujutru. najobičnija. Jer je najbolji običaj da je pijemo ujutru. To je ta naša kafa bez koje ne možemo, pa eto, uživaj u njoj, naravno, dok slušaš odličnu muziku ovde sa Radija 3.